Narode moj dobri, veliki pozdrav svima vama. Evo klipa iznenada. Danas je nedelja, 7. april 2024. godine. 8 sati je na veče, a nama se upravo počela janjiti zadnja ovca što se tiče proljetnog janjenja. Nema mikrofon, nadam se da ćete me čuti. Sada mi je tek palo na pamet da snimam klip, jer ste zimus dosta puta tražili da vam snimam janjenje ovce. Pa evo sada ćemo snimiti, jer ova ovca se baš potrefla da ostane neojanjena i da mi možemo lijepo da snimimo. Ako Bog da, nećemo mi trebati nešto mnogo ni pomagati, ali dobro, tu smo pa ćemo vidjeti. Povelka je ovca, šta znam. Neka moja pretpostavka je da ima 3 janjeta, ali vidjet ćemo kad se ojanje, onda na čemu smo i da li sam bio upravo. Evo nas sat vremena kasnije, ovca je izbacila, mi ovo nazivamo loptom, brzo će početi da se janji, tako da znate, ako nekada čekate od sluzi pa do ove lopte, sat vremena i jače zna biti po 2 sata, to nije nikakav problem. E sad, kroz 15 minuta bi se trebala početi janj po nekom pravilu, ali vidjet ćemo. Daj Bože da se ojanji sama i da joj ne treba pomoć. Pri pomoći joj mi svejedno malo, ali da ne bude nekih komplikacija. Pogledaj u kolegi pri Zulima. Oni nas ovu da se... Šta ste to radili? Malo smo pletence, daj moj dušni bravo. Al ga nećemo nastao ovako sunom. Sunom. Pa može dočekati 14. Ona se polako namješta, kopava prednjom nogom. I to također pravilo 15 minuta od izbacivanja ove lopte ili vodenjaka, šta je već. Trebala se početi janjiti. To ne mora biti, isto može proći malo duže. Ali ne bi sad trebalo sat vremena da se ništa ne dešava. Kad se janji prednjom nogom, kad pravi janje, onda kopa prednjim. I ova će spolako. Evo, počeo s napor, sad se trebala brzo janjiti. Vidite kako krguće zubima. Ove godine nismo imali uginuća, osim ono jedno, nažalost, žensko što je ovan udario, i ako Bog da, tako i završimo. Koliko se šakal čuje?
Evo, ojanjilo nam se prvo janje. Dečkić ponovo. Ovo je 14. muško janje i samo tri ženske smo imali. I ovo je definitivno najmanje janje koje smo do sada imali. Što se tiče ovce, ona je iskusna, ovo je njoj jedno peto, šesto janjenje već. 4 godine kod nas, s tim da smo je uzeli kao janje. Vidite kako ga oblizuje. Nisam snimao janjenje, jer je prošlo bez problema. Sama se ojanjila, sekunda trajalo. E sad čekamo da vidimo da li će biti još, jer nikad nismo imali da imaju samo jedno janje. I u prvom janjenju čak šilježice dadnu po dva janjeta, ovo je baš sitno, tako da moglo bi se očekivati još janjaca, vidjet ćemo. Kako se brine Ataške. Svoga obliza. Sitana dugačak. Jest. Inače, s ovom ovcom završavamo do jesena. Evo ga i drugo janje. Imate pravo samo jednom pogađa da li je muško ili žensko. Ponovo muško, ali neka ga nek je živo i zdravo, Bogu hvala. Ono već ustaje. Mnogo je veći od ovog, ovo je baš sitno. Ovaj već traži sisu. Ojanio se prije 30 sekundi, inače njega sam ojanio unazad. I bez ikakvih problema. Nemate se šta bojati janjenja unazad. Ako je glava velika, onda zna na izlazu malo zakortal, pomognete rukom i to je to. Nemate potrebe okretati janje da ide unaprijed. Šta je Vaso? Taška je ovom dala ime Vaso. Nije me obašlo. Vaso! U prvih pola sata najbitnije vam je da janjci posisaju kolostrum. I onda odmah živnu i odmah su veseli i sve. Vaso je malo slabiji. Može li Taški? Narode moj dobri, završili smo sa janjenjem, na kraju dva živa janjeta i nažalost jedno mrtvo, ne znam šta se desilo s tim jednim, da li se zapatlo ili šta kako, uglavnom ojanjilo je mrtvo i ono je također bilo muško,
A dobro, šta je tu, je sva šteta bila u tome što kaže naš narod, nek su on živi zdrav. Ovaj je dobio ime Vaso, možda po Vas Bahočeviću. Ovaj ovdje zato dobio ime Dušan po Dušanu Đakiću. To bi bilo to, ovca se počela čistiti i više manje, gotovo je. Hvala vam na gledanju, bacite like, subscribe, klikite na zvonce, vidimo se u nekom od narednih klipova. Svako dobro, ćao od Gazdarce.